Evo ovo je za tebe, sine. U obliku ovoga, vidiš. Pa ti da imaš da daš ženi da ji pokloniš. Koliko one ne voli ovo. Ima standard, ima i kapitalac. Ima i kapitalac, a? Jel, majka, ovo je standardno, a ovo je kapitalac. Bog, te ne možeš da ga obuhvatiš, čovječ. A za ove udate žene, šta vi preporučujete? Koje njima dimenzije odgovara? Standard. Pa kažemo da imamo jedan žeton u životu i 3 loptice, pa vi vidite šta će. Ovdje sve živo izgleda. Ovdje sve živo, ja trošim sve živo. On troši. Pozdrav drugari, dobrodošli u treći deo, u nastavak ove naše prelepe avanture kroz Srbiju, kroz prelepu Bosnu. Vidjet ćete Mokriju Goru, vidjet ćete Taru, vidjet ćete mesta gdje smo mi stajali, gdje smo pravili pauze, gdje smo odmarali dušu, a ne samo jurnili kilometražu. Spremali smo ručak na izvoru bele vode kod čika Emira Kusturice, onako kako mi znamo, bez glume, bez foliranja. Teglila se kanta sjeničkog sira, nije nas mrzelo da to radimo, da spremamo i da uživamo u ovoj prelepoj prirodi. Uživat ćete, obećavam vam. I još jednom pozdrav drugari, ovaj prelep dan 8. avgust započinjemo iz Priboja, iz ove kuće gdje je moja baza kada putujem u ovom kraju Srbije. To je kuća mojih prijatelja, to je majke Natalije gdje smo Dragan i ja prespavali. Tu je meni kuća uvek na raspolaganju kad sam u tim krajevima, to su moji prijatelji, rekli su mi uvek su ti vrata otvorena, tako da nas je majka Natalija jedva dočekala. Ona sezonski nekad radi u Crnu Goru, ali se sada tu zatekla i pravo je bilo zadovoljstvo što se malo sa nama tu družila, što smo se ispričali i upoznali, znači zaista je stvarno prezadovoljna bila što smo došli i uvek su nam vrata otvorena, tako je ona rekla, jedva čeka da ponovo dođemo. Takva dobrodošlica se zaista ne zaboravlja. Dalje mi kasnije taj dan nastavljamo put prema Bosni. Plan je da uđemo u Bosnu i da izađemo na Mokriju Goru. Međutim, usput nailazimo na tablu sa natpisom Plaža ljubavi. Tu se Dragan i ja pogledamo i odlučimo tu da svratimo da vidimo šta se krije. Prošle godine kad smo išli za Trebinje, prošli smo udar, nismo imali vremena da sretnemo. Sada ne žurimo, nepredviđeno skretanje, idemo da vidite šta tamo ima. Evo ovako, sa glavnog puta koji vodi prema Višegradu, to je oznake M5. Tu stoji tabla na putu Plaža ljubavi i silazi se dole preko ove pruge i vidjet ćete tamo. Znači mesto je ušuškano uz samu rijeku Nizav. To je mala kafanica u kamenu, u steni je čika Mića, gazda, on je to sve napravio, sredio i uklopio je u prirodu. Voda je jako bistra, čista, možete i sami da vidite, baš interesantno, skriveno od gužve, ali pravi zaljubljenici u prirodu će ovdje znati i naravno mi smo tu svratili da vidimo šta ima. Ima dosta lepe hladovine, lepog zelenila, za odmor je top. Čika Mića drži tu kafanicu, ima kafe, ima sokića, ima rakije, ko pije naravno, sedimo tu malo s njim, vidjet ćete dalje. Daj mu on pije brlju bilo kakvu, pusti ga. Viš da je očaran ovim mestom ovdje kod vas, ovom planinom ovdje lepo, ovim tunelima. Od sad će hteti svaki vikend da dolazi. Sve, a? Samo meso fali. To je to. Vidiš kako se neka živjela. U kameno doba. A sada tražimo hotele sa 5 zvezdica i sve na dugme. Moj Dragane, vidiš ti, kako se čini ovdje čovjek napravio. Vidiš, tu su ovi crteži najstariji, 11.500 godina su originalni crteži u Francuskoj. Ali čovjek je ovdje doveo... Ovo treba vidjeti. Ovo je i nije za svakog. Pa nije za svakog, ne može svako ni da dođe. Tako da od sad treba se družiš malo sa pravim ljudima, sa čika Mićom.
Jest. Šta kažeš Čika Mića za njega? Pa kažemo da imamo jedan žeton u životu i 3 loptice, pa vi vidite šta ćete. Da. Tako je. Zapiši to. Hoću da memorišem ovdje. Zapamti to. Evo drugari na slikama Čika Mićin bife, smešten tik uz reku Rnzav. Sve je prelepo uređeno, ali akcenat je na kamenu i na drvetu, svuda su postavljene klupe, šareno ofarbane, kamen je lepo, taman legneš da odmoriš, da piješ piće i da slušaš reku, ovde ljudi dolaze, provode po ceo dan. To je taj njegov mali raj, ima struje, ali nema gradske vode, pitke vode, iskreno kad si ovde, to ti i ne treba. Čika Mića kuva kafu domaćinsku, ja sam popio jednu, seo malo tu u hladu živo, Dragan je popio 2-3 rakijice, ispod mosta ima i mesta za kampovanje takođe, da se razapne šator, da se provede ovde dan bez žurbe, leti se ovde kao što rekoh, ljudi kupaju, uživaju, beže od vrućine, po meni je top mesto, a gospodin Mića, Čika Mića, prava likčina od čoveka, legenda, majke mi, sedeli smo malo s njim, popričali, odmah vidiš da je to čovek koji ti prija, to je onaj tip ljudi koje upoznaš, a kao da se znate godinama. Ovo što gledate je dalje pogled sa mosta, rijeka dole, put koji vodi do tamo, posle par pića mi palimo i nastavljamo dalje, pravac Mokre Gora, idemo na izvor Bele vode kod Čika Emira Kusturice, da Dragan vidi taj predaj i da oseti malo tu energiju. Idemo dalje. Drugari, od plaže Ljubavi do Kotromana, graničnog prelaza sa Srbijom, ima nekih 5-6 km, tu je i poslednja pumpa u Bosni na tom putu. Ako planirate kroz Staru, možete tu da sipate gorivo, malo je jeftinije nego kod nas, čini mi se. Pre toga stajemo u prodavnicu da kupimo nešto za doručak i pičimo pravac Bele vode. Evo drugari, gledali ste kadrove iz ptičje perspektive, čarobno mesto na Mokroj Gori. Po meni je ovo jedno od najlepših mesta u ovom kraju, zaista. Ovde me je prvi put uputio moj drug Ale Živković, on je pravi avanturista u svakom smislu te reči, čovek koji je obišao Srbiju uzduž i popreko. On mi je dao savet pre 5-6 godina i od tada svaki put kada sam ovde na ovoj ruti uvek ovo posećujem i nikad ovu tačku ne zaobilazim. Videli ste i sami kako moćno izgledam. Tu je mala crkva, mir, tišina, možete kupiti sveće, uzeti neki suvenir. Ovde je i izvor Bele vode, voda se ručno pumpa preko ove pumpe, preko šmrnka, kako ga mi seljaci zovemo. Lekovita je voda, posebnog je ukusa. Kasnije ću vam u nekom drugom klipu malo više o tome objasniti. Eto, to je to. Ja sada idem peške dole do onog bazena, do one klupice. Tu je prirodna hladovina, sve je okruženo borovinom, tu ćemo malo da odmorimo i ja ću malo da se okupam, a kasnije ćemo da spremimo i doručak i lagano vidjet ćete kako je to sve organizovano. Evo, kao što vidite, sve je okruženo borovinom, ima trave tamo gore, ima 2-3 klupice gde može ovde da se sedne, da se odmori.
Namjerno sam umočio kameru u vodu da vam pokažem koliko je čista, koliko je bistra. Zamuti se malo od peska kada ima više kupača, ali inače je kristalno čista. Prilično je hladna, nije se baš pošteno ugrijala, ali ja kad vidim čistu vodu, za mene je to amin, znači nema razmišljanja. Iako smo mi Cigani poznati po tome da se ne kupamo, evo da razbijemo taj mit, znači ja obožavam vodu, obožavam kupanje i za mene je to jedno pravo bogatstvo kada vidim ovakav potok, rijeku, da se kupam, to svi vrlo dobro znaju. Doduše nisam poznao neki deterđent da se oribam, da skinem ovu rnđu i koroziju sa sebe, ali nema veze, čisti smo, nismo kaljavi, tako da to je to. Vidite kako je dno, voda se ume malo od peska da se zamuti, ali se kasnije smiri. Nema još puno ljudi, rano je, ali kasnije dođu dosta. Mnogo meštana dođu ovdje, znaju ljudi za to, donose svoje frižidere, prave piknik. Tu sam ja od njih pokupio tu ideju i pala mi je ideja da ovdje i mi spremimo neki doručak, ali imamo problem jedan, vidjet ćete šta se desilo, nismo poneli tiganj pa ćemo morati u džezvu gdje kuvamo kafu da pržimo jaja, humor skroz, načisto. Ko se ga skreće na tebe? Dobro bre, sine, sve. A šta će ti ova kanta sira, evo ga ti? Kako vi sirice kupi se? Pa da li si ludi, evo. Ti se smeje u cigansku malu, vi evo. Dobro, daj otvori ga da vi dobri ljudi. Dobar sir. Znam li će ti se smeje ili će preći sprdnju sa kantom sira. Če mi se bre, nek dođu, nek probaju, vidiš te evo. Evo te, život čovjek ono kantu sira, evo te, da li si lud? Ma jedi. Da li si lud, evo. Evo vidite drugari, u nastavku vadimo rekvizite i planiramo da spremimo ova jaja, da ispržimo sa slaninom u džezvi jer nismo tiganj poneli, zaboravio sam tiganj, moramo se nekako snaći. Svakako ću da bacim ovu džezvu kod Kineza, ona je 200 dinara, grdna para, nije ni važno uopšte. Za nama sve vrijeme teglimo ovu kantu sjeničkog sira, ima jedno 3-4 kila i teglit ćemo je dok ne pojedemo do kraja. Nadamo se da će od ovog doručka da ispadne nešto dobro, ne sumnjam u sebe i u nas, bit će to sve top. Kako da zaboraviš tiganj kući, Dragane? Te je. Kako da zaboraviš? Trebali smo da uzmemo iz... Mo. Da, jaja. Uj. Ajde. Da. Viš ti, no? Setke luk. Ovdje je predivan doručak u ovom ambijentu, a za večeras smo rezervisali hotel Omornika na Tarnu, moj omiljeni hotel na Tarni, vidjet ćete, tamo je tek prelepo, ekstra, tamo je usluga, prijateljska atmosfera skroz, stalno tamo idem godišnje, možda 3 puta 4, kad god imam prilike ja tamo boravim. Evo drugari, nakon doručka odmaramo još nekih sat vremena, pakujemo stvari i pravac hotel Omornika preko Kremne, predivan put od Belih voda preko Kremne do hotela Omornika, ekstra put fantazija.
Evo, 3:20 je popodne, stigli smo kod hotela Morinka, idemo sada na ladnu pivu dole u centar. Da bre, sine, si seo na taj panj, jebe mu, majke. Pa na šta si A se... eno ti kafana umjesto da sedneš. Neće da platiš. Da sedneš ko čovjek. U budžeti otišao kurac, nećeš da platiš, nego sedimo na panji pijemo. Dobro, a šta fali? Ništa, uživat Pa ću. čekaj, si srećan ti? O, mnogo. Pa File šta pot. hoćeš, čuti tu i zadovoljaj se, Ne može. neko nema ni to. Da. Budi zadovoljan, čuti, uživaj. Što ti fali? Ja viš. Čekamo večeru, taman će padne malo sunce. I idemo opet malo u vožnju i to je to. Neću ni jama da ladno. Da. Ljudi i deca skaču. I to ti je to. Nema ovdje sine ko na Zlatibor. Znači uslužila te majka Stara sa majka. rakijom. Sa rakijom. Pa nije sine mogu da kupiš nešto. Če kupimo, to mora. Nije džabe ništa da znaš. Stvarno ne morate. Nije. Ne morate ništa da kupite. Nije ništa Ne. džabe sine. Ne, mora da kupimo nešto. Ne Pa znaš. morate. Znači ovo je klekovač, a? To je prava klekovača da je kleka u destilaciji. Znači prvi prepek šljive, mlevena kleka, pa onda sa njom ide drugi destilat i onda Ovo ide bre, u ko? parkovo bure. Ko otrov od zmije. Pa ne znam jel volite otrov od zmije ili ne volite. Sirovac. Šibni sine jednu. Šibni, ja moram umereno. Jebem. Ali gornji. Koliko je ta rakija? 1500 dinara. Au, A bog. ova je, na primjer, šljiva sa aromom kleke, nekome se čak i više sviđa, ona je 900 litara. Ova je jako skup proces proizvodnje. Znači prvi prepek šljive, pa mlevena kleka, pa To stoji u Austriju 21 kad bude dan. modno za švabu. Bate moj. O, A imamo i ovako, tu šljivu sa aromom kleke. bajkerska. Taman, to nam treba da imamo dok vozi motor, Pa ne ja ide. da reklamiram. Ne ide. Šta još imamo meda? Evo ovo je za tebe sine. U obliku ovoga, vidiš. Pa ti da imaš da daš ženi da ji pokloniš. Koliko one ne voli ovo. Ima standard, ima i kapital. Ima i kapitalac, a? Jel majka, ovo je standardno, a ovo je A to je kapitalac. kapitalac. Bog te, ne možeš da ga obuhvatiš čovječ. Kapitalac. Ima i Joj, devojke Bog. što su raširile s noge i Da, iskupile. da. A za ove udate žene, šta vi preporučujete? Koja njima Eto, dimenzija odgovara? Standard za njih. Standard. Nije se razrokalo sve, sine. Sve ko zna. 50. E pa dobro, to. 2,5 litre. Ja bi uzeo ja ću 2 da uzmem po pol litre. Da mogu da nosim. Aha, dobro, ja ću pola litra. A ti uzmi Ću pol. uzeti neko slatko nešto da nosim. Šumska jagoda. na Ma primjer, ima šumska sve, borovnica, viš ti koji je to šumska asortiman. kupina, šumsko voće, aronija je ružna, to nemoj ni pošto. Pa dobro, aronija A što aronija je ružna? Bolje je naša šumska borovnica. A to nego je ti- moderno. A aronija je, ja mislim, reklama. A, pa to je reklama, pa to. Joj, Katarjon, domaći. to? Jeste, To uzimam sutra. Koliko je to? ovaj je 800 dinara, ovaj je 400. A taj mali? Ja mislim, ali nije moj Kantarion, to je neka koleginica donela nje. Op. Tako je sve mi putujemo. Krenuli smo iz Beograda. Dobro. Došao po mene sa Novog Beograda, on živi na Čukarici. Znači, došao po mene, odatle vozili kamion do sela, do Osiponice. Kamion njegov. Odatle Parkirao. seli na motor, otišli prva stanica Velika Plana. Sladoled. Da, Da dođeš k sebi. da dođem ja sebi, pošto sam ja pijančin. On je pijanca prethodnu noć. U Beogradu. Pa smo bili na Goč, pa smo spavali. spavali u banju, pa smo preko Ibarske magistrale, dolinom Raška, Jorgovana, Novi Pazar. na Goruju sam ga vodio, sve da vidi, pa smo kupili sir tamo, Tamo je sir fantastičan. sir i Evo da ti donesemo da probaš jednu pivu. jučer smo stigli sinoć u Priboj, Košto im je sad cijelo? ovo 1000 dinara, platili. pa smo prespavali u Priboj kod nekih prijatelja i na Mokriju Goru, bili smo na Bele vode, Mečavniku Jesmo. Mečavnik vode, išli smo na kupanje.
Odlično. Tu smo se, pa smo pržili jaja, pa smo sekli sir, kobaje, slaninicu. Super, pa to je. bravo. I sad smo malo gospodski u hotel po Morniku ovdje. Samo teru sam se. Neka, 7.000, ali evo čovjek kaže, i apartmani su 5.000, 6. Ali za 2 osobe. Pa dobro. Dobro, da. A ti ovdje platiš Pa 14. Jest, Majka, ali opet izađeš, može da jedeš. Pa dobro. popiješ, pa ovo, pa imaš doručak, pa si brate u hotelu. Pa dobro. Mi smo se negdje malo stegli, negdje se malo opustimo. Negdje se raširimo. Pa ne, evo, moraš balans neki da nađeš. Nego on mnogo cuga, to me ubija. A šta si ti auto? Ja vozim motor, ja voziš manje motor? pijem, ne smijem da pijem. Pa dobro. Ne, A ne, voziš kopilot. kamion, ti voziš sve živo izgleda. Vozim On ga. vozi sve živo, ja trošim sve živo. On troši. A jeste rođaci ili drugari? Jesmo, Drugari, paše. rođaci, paše Da. smo. O, pa odlično. Ja dolazim tu motorom godinama, 4-5 godina unazad, da. Jedan drugar moj bio. Da si mi žive zdrava stara majka. I mi stalno tu dolazimo, na Tarnu, u hotel, ja u Morniku dođem, idem Bajnu Baštu, idem Lađevac, Izvor, idem Odlično. onaj manastir Raču, idem Banjsku, sve idem ja to znam. Odlično. I dođem uvek i pravim te osmice tu po Pa Tarni. I sad s njim, ajde, malo da... Ali ovo je... Njega sam doveo malo da dođe u priliku da se izleče od alkohola, ali boga mi... Ali mrka kapa, ima i ovdje alkohola. Mrka kapa, ovdje više ima alkohola nego... I noćnog života. Pa nema, Nema noći. ovdje se gasi sve, To se objasnite mu gasi vi. u 9 sati, vidjet ćeš. Ovdje spavanje. Šta Majke mi šta rođe, da pa radim, ja cijelu ništa. noć jebim. Jebem ga. Kupiš kilo rakije i cepaš. Pa ja danju spavam, noću živim. Kupiš kilo rakije, sine i A jednu tovar. noć, aj probaš kako je kad se ne živi jedna noć. Da. To u Beograd živi, a ovdje Ne, ovdje je spavanje. lepo mirno. sve. Teško da ću moći. Ne, dobro je to sve. Navike su čudo. Sve je to dobro, sve je to dobro. Tako da to je to. Džaba, sine, ti šetaš po ove šume i tu vazduh čist. Ova borovina me jebe. Kad sine ti mnogo Mnogo ga mnogo razlačim. voliš da cugaš, gledajte. Pa šta ću kad me nju dobro sini, nisam ja. Samo će mi sin, pa imaš mi Mnogi naravno. imaš mi on. Miri su bre Versace. Jambre, Pa ne, da, sine, daj pari. o, Pa i ja sam ga dobio na poklon, pa nije Pa moj. dobro, uzmi 50 euro, šta je tu si? Evo drugari, vidjeli ste centar, realno nema tu nekog ludog noćnog provoda, noćnog života kao na ostalim planinama, na Zlatiboru i tako to. Sve se gasi oko 9 sati, znači ima par prodavnica, kafanica, 1-2 apoteka, nešto malo za decu, jahanje konja, tramboline i to je to. Planina je to, ovdje se dolazi da se odmori, a ne da se lumpuje. Mi se polako vraćamo u hotel na večeru, švedski je sto, brate mili, sve u fulu, riba, meso, kuvana jela, salate, dezerti. Jeste da platiš malo više, oko 7-8 hiljada je hotel po osobi. Mogao bi 2 dana da pričamo o klopi ovdje, ali evo vidite, ove slike sve govore. Odmah posle večere, brzinski se pakujemo, oblačimo i pravac Vidikovac Osluša. Do tamo ima nekih 15 km. Hoću da vodim Dragana da vidi jedno mesto, prelepo ovaj kafić Viewpoint i prelep Vidikovac ima tamo. Znači odatle puca pogled na celu Drinu, vidi se Pernućac, vidi se Bosna, vidi se Bajna Bašta, stvarno lepa panorama, ostavlja bez teksta. Temperatura već lagano počinje da pada. Čim zađe lagano sunce, odmah zahladni. Eto, mi idemo ovim putem, stariji je asfalt, dolazimo do ove table gdje je Mitrovac levo, a Osluša je desno. Skrećemo tu, deo puta je presvučen novim asfaltom, ima i delova koji baš nisu sjajni, pa treba voziti pažljivo, ima dosta kamenčića po putu i lupa i tokova i svega, znači loš je put, morate voditi računa. Usput tu ima još jedan simpatičan bife, neki vagon, ali je lepši ovaj Viewpoint kafe na Osluši, stvarno je on posebna priča. Eto vidite, tu smo mi stali, sreli smo čak tu i lisicu, ona je izašla iz šume, malo smo tu se zagledali u nju i popeli smo se gore, naručili smo espresso, a pogled odavde sve govori, kao što rekoh, vidi se Bajna Bašta, ceo tok Drine,
Perućac dole u dolini, motor je parkiran tu, kafa u ruci, to su momenti stvarno lepi, ovo veče polako pada, kafić se lagano zatvara, mislim da radi do 9. Kasnije se pakujemo lagano i krećemo prema hotelu, put nije idealan, ima dosta rupa, kao što rekoh, oprezno i bezbedno. Sutra se budimo rano oko hotela i omorika, sve sređeno, borovina svuda, lepi parkovi i uređene staze. Ima i trim staza, pa sam ubedio Dragana da i mi napravimo jedan krug tom stazom, da se malo razmrdamo pre doručka. Nismo neki sportisti, ali je red. Posle toga doručak, švedski sto, od igle do lokomotive, uštipci, čvarci, pite, gibanice, salate, jajna oko, slaninica, domaćinska priča skroz. Posle doručka izlazimo, ima 2 terase, hotel, mi smo odabrali ovu drugu što gleda u ovo zelenilo, u ovu borovinu, sedimo tu, pijemo kafu, odmaramo. Oni imaju i svoju poslastičarnicu takođe, kolači su im fenomenalni. Prelep je ovaj hotel za neki miran odmor, ko hoće mir, to je top, nema tu šta. Posle toga se lagano odjavljujemo iz hotela, hvatamo svoje stvari, pakujemo na motor i paljba za Beograd. Eto, to je u principu ta avantura, tako smo mi to organizovali. Pošto je Dragan plaćao ovo ostalo, ja sam odlučio da platim hotel, da i ja neke pare potrošim, da ne bude samo da je on nešto dao. Hotel je na mene, platio sam i ja gorivom, zajedno smo negde oko 400 eura potrošili za ova 4 dana, da li je malo, da li je mnogo, ne znam, ali smo se stvarno lepo proveli i odmorili, i što je najbitnije, zezali smo se na maksimum, doživjeli smo stvarno lepe momente i drago mi je da je on imao priliku da iskusi, da vidi šta sve ovde u Srbiji ima da se vidi i šta sve ima da se doživi. Da ponovim još malo šta smo sve videli, znači Osipaonica, Vrnjačka banja, Goč, Vrnjačka banja, opet Goč, Manastir Žiča, Ibarska magistrala, Raška, dolina Jorgovana, hotel Sedro, od Vraćenica, znači Jankov kamen, Duga Poljana, Sjenica, pa smo izašli na Zlatar i noćili u Priboj, kasnije sledeći dan Bosna, Mokra Gora, Tara i sada 4. dan kući se vraćamo u Beograd, znači 4 dana tura. Eto drugari, to je to, kasnije tog dana se ja opuštam u svoj kompjuter ovde uz ovu mapu sa hladnim pivom i planiram dalja putovanja. Vidimo se drugari, čuvajte se, svako dobro vam želim, budite mi bezbedni na putu i budite veseli i zdravi. Želim vam Siniša, pozdravljam vas, čuvajte se.